Добар дан, Жаре, како си ми? Шта ми радиш? Како здравје? А, све у реду. Драго ми је. Сваки савет је користан. Да. Иначе, па ево, код нас је мало пала киша и тако одмарам. Прво да ти кажем, размишљам да одржим те мечеве за кикбокс у Немачкој, који су у преговорима. I imam volju i želju da se pripremam možda čak i preko. Zato što imam jako dobre uslove. Mada dobijam ponudi i za dobre treninge. Inače, klima mi je bolja preko. Jedino klima, a sve ostalo je tante, tante. Džene, džene, što se kaže, jel? Inače, ti, kad ćemo na kafu? Kad ćemo na piće? Kad se vidimo? A šta ćeš? Takav je život. Ma nema ti da se sekiraš ništa. Biće to sve bolje. Ti samo radi i vežbaj i trudi se. I bit će okej. Okay. Znaš kako bez truda nema ni rezultata. Čovjek da bi nešto postigao, da bi bio uspješan, mora da ima volju, mora da ima želju, mora da se trudi za to. Dobro, slažem se. Jedan dan mi se javi pa idemo na piće. Svako da bi volio da te vidim. Ništa, eto, ja ti ovim putem želim puno zdravlja i sreće, pa čim budeš imao vremena, javi se i izlazimo na piće. Tako je, tako je. Da, ja se sećam. A, bio si tamo. Super, super. Ništa, pa onda kad budeš mogao, javi se, dobro? Ajde, ajde, živ bio i zdravo. Ćao, čao.